Ćao svima, nadam se da ste dobro i dobrodošli na kanal Pozitivna stvarnost i u još jedan novi video u okviru koga želim da obradimo jednu jako interesantnu temu koju mislim da će svaka devojka rado želeti da obradi i da ju se posveti, a u pitanju je na koje načine muškarci testiraju žene na početku odnosa. Dakle, ne pri samom upoznavanju ili pristupanju u vezu, već kada negde veza odmakne nakon nekih 2-3 meseca kada prođe ona honeymoon faza, makar delimično, na koji način vas sve testiraju, kako da te testove prepoznate i na koji način zapravo da se u tim situacijama postavite. Kao što sam rekla, pri upoznavanju i prilikom te honeymoon faze svi smo mi sjajni, bajni i tu je zaista i česta pojava da se ljudi predstavljaju boljima nego što zapravo jesu, čak i ukoliko iza toga ni ne stoje nikakve zadnje namere, odnosno ukoliko nije u pitanju bilo koja vrsta manipulisanja, laganja i tako dalje, već prosto prirodno je da kada nam se neko jako svidi, dajemo onu bolju verziju sebe, da prosto sve ono što je najbolje od nas želimo da prezentujemo toj osobi, a s druge strane i od te druge osobe dobijemo najbolju sliku, a i ono što nam se možda ne sviđa u toj meri skloni smo da zanemarujemo. I tu se onda dobija jedna malo iskrivljena slika realnosti, jer s jedne strane imamo ulepšanu verziju druge osobe i to je ono što nam ona i prezentuje, a s druge strane i mi sami zanemarujemo one potencijalne mane i zaista na neki način vidimo osobu boljom nego što zapravo jeste. I to je prirodna faza svake veze i prirodna faza je takođe i da ta slika idealizovana u jednom momentu krene da se narušava, odnosno da shvatamo da smo sa osobom od krvi i mesa. I ovo je onaj moment kada veza ili prelazi u one ozbiljne vode ili kada pukne, jer negde i istraživanja pokazuju da najveći broj veza puca nakon trećeg meseca, to je zapravo nakon rušenja te idealizovane slike kada počnemo da shvatamo da osoba naspram nas ima i neke osobine koje nam nisu toliko primamljive, da ima mane, da možda reaguje na neke načine koji nam se ne dopadaju i tada zapravo dolazimo u dodir sa time sa kim smo mi zapravo. I tu muškarci jako često vole nesvesno da žene testiraju na različite načine kako bi upoznali ženu sa kojom su i kako bi na neki način odlučili da li žele s njom da ostanu u vezi. A sve ovo ima jako puno veze i sa time da li ovu ženu mogu da poštujem. To je negde srž svake privlačnosti i ljubavi, poštovanje. Bez poštovanja nema, kao što sam rekla, ni privlačnosti, ni ljubavi, ni kvalitetnog i stabilnog odnosa. I kako bismo znali da li neku osobu možemo da poštujemo, radimo neke stvari, mogu snimiti video o tome šta žene rade, ali danas ćemo se baviti muškarcima, radimo neke stvari koje će drugu osobu staviti na test i dati nam odgovor o tome koliko zapravo daleko s njom možemo da idemo. U prevodu, postoji faza u svakoj vezi kada vam muškarac testira granice. I u skladu s tim kako ćete se postaviti u tim situacijama i na koji način ćete na to odgovoriti, bit će i njegovo dalje ponašanje prema vama. I tu se često desi da se neke stvari jako preokrenu, odnosno da kada osoba naspram vas shvati da vi možda ne poštujete sebe u onoj meri u kojoj je ona verovala da poštujete, počne da vas gleda kao manje vrednu, manje interesantnu itd. Ali hajde da krenemo odmah. Na koji način nas muškarci zapravo testiraju u toj drugoj fazi, odnosno kada prođe ona prva inicijalna honeymoon faza, drugoj fazi veze, koji su to najčešći načini na koji nas oni testiraju i dovode u pitanje naše granice. Prvi način i nešto što se jako često dešava jeste nejavljanje. Dakle, desit će se da muškarac koji se do tada redovno javljao, koji je uvek odgovarao na poruke, koji je bio aktivan, inicirao viđanje i tako dalje, odjednom to proredi ili zaboravi da odgovori na poruku, ili zaboravi da vam se javi, ili se javi mnogo kasnije nego što je obećao. I ovde zapravo dolazi na test vaše samopoštovanje, odnosno kako ćeš ti odreagovati na ovo što te ja sada stavljam na ignor? Da li ćeš se praviti da to ne vidiš, da li ćeš se praviti da to ne primećuješ ili ćeš na neki način probati to da iskomuniciraš ili ćeš mi vratiti istom merom? U bukvalnom smislu ovo je test kako reagujete na ignorisanje. I ono što bih vam ja savjetovala kao najbolju moguću reakciju jeste da na ignorisanje odgovorite ignorisanjem. Svaka vrsta svađe, prepirke, razgovora daje materijal drugoj strani da vas proglasi posesivnom, osobom koja previše traži, koja previše zvoca, koja previše zahteva, koja stalno hoće da vi budete zajedno, a toliko ste već do sada bili. Dakle, dajete svakom svojom reakcijom, svakom svojom rečju, svakim pokušajem da na neki način to iskomunicirate, dajete drugoj osobi materijal koji može da okrene protiv vas.
I naravno, sama činjenica da nekoga napadate, pa makar i nekim mirnim tonom, u njemu stvara poriv da se brani. Tako da, najbolji način da se odgovori na ignorisanje jeste ignorisanje, neprimećivanje. Ne javljaš mi se, ne javljam ti se. I tu važi ona negde, važi ono negde pravilo koje važi i u prodaji ili u poslu, a to je da strana koja prva popusti ovakvim situacijama je uglavnom ona koja je slabija. Tako da, ukoliko je neko prvi odlučio da vas stavi na taj tretman tišinom, odnosno da vas ignoriše, jako je važno da ne budete neko ko će se na to, pod znacima navoda, paliti, skakati, već da samo na tu hladnoću odgovorite drugom hladnoćom, jer kada shvati da nećete trčati onog momenta kada počne da se povlači, već se i vi povučete, postavit će sam sebi pitanje da li zapravo želi da se igra na taj način i na kraju krajeva može dovesti u pitanje to koliko je zapravo on vama interesantan, odnosno njegov ego koji je u tom trenutku trebalo da bude zadovoljen nekom vašom reakcijom, ostaće povređen jer zapravo nije dobio ono što je očekivao i nije dobio ono čemu se nada, a to je vaše skakanje, vaša uznemirenost, prosto pokazivanje toga da vam to smeta. Tako da, kada se ne javljaju i kada vas na taj način testiraju, odgovorite takođe nejavljanjem i pustite da se situacija sama reši i pokaže. Drugi način na koji nas muškarci testiraju, i ovo sam jako puno puta imala prilike da vidim, jeste kroz različite bockalice, odnosno otrovne komentare, gde će upakovano u šalu reći nešto što može da vas povredi, da vas uvredi ili prosto da vam stavi do znanja da vi i niste baš toliko dobre koliko ste mislile da jeste. To može biti neki komentar na račun vaše frizure, garderobe, na račun toga kako radite nešto, imitiranje vas kako pričate. Dakle, prosto, naravno, upakovano u šalu, da bi opet, ukoliko odreagujete, imali argumente da vi preterujete, ali upakovano u šalu nešto što može da vas bocne i pecne. Jako je važno da znamo da su nas do tada partneri već dovoljno upoznali da su mogli da ispipaju neke naše slabe tačke, da se upoznaju s time šta nam potencijalno smeta, šta nam ne odgovara, na šta ćemo odreagovati i da onda vrlo lako mogu to da iskoriste i da se na taj način, po znacima navoda, šale sa nama. I ovde je takođe od esencijalnog značaja kako ćete odgovoriti. Moj savjet bi bio da na takvu šalu odgovorite istom takvom šalom, posebno ukoliko se ona dešava u društvu, jer ovi testovi jako često se sprovode pred trećom osobom ili pred više osoba sa strane, kako bi još dodatno vas stavili u situaciju da ne odreagujete. Recimo da se nalazim u nekom većem društvu i vaš partner vama kaže jao, ali ti kad uradiš to i to, budeš tako smešna, sve upakovano u šalu, ali opet boc pred drugima. Šta tada treba uraditi? Tada treba isto odgovoriti na taj način, odnosno prirediti mu pred publikom neku vrstu onako male sitne peckalice, čisto da shvati da nećete ostati dužni. Ukoliko ovo nastavi da se ponavlja, moj savjet je da počnete da menjate odnos prema toj osobi, odnosno da mu svojim zahlađenjem pokazujete da vam to smeta. I ukoliko je potrebno, kao krajnja mera, jasno staviti do znanja, ne, ovako sa mnom ne možeš da komuniciraš, ovako sa mnom ne možeš da pričaš i ovako sa mnom ne možeš da se ophodiš. Jer moramo shvatiti da svaki put kada na takve stvari oćutimo, za jednu trunčicu izgubimo poštovanje te osobe, jer ona vidi da mi pristajemo na loš tretman. A koliko god želeli da vas uvere u suprotno i da vam stvore drugačiju sliku, kada vide da pristajete na loš tretman, prestaju da vas cene. Rušite svoju sliku u njihovim očima i više niste ona osoba sa početka koju su videli kao wow, odjednom postajete neko ko ni sam sebe ne vidi na taj način, a to je veliki turn off. I treća stavka, odnosno treći način na koji muškarci vole da testiraju ženske granice i da zapravo preispituju naše samopoštovanje, jeste ponašanje, jesu postupci. Recimo, ukoliko se dogovorite nešto, on uradi potpuno suprotno toga. Kršenje dogovora, kršenje nekih prećutnih pravila, ponavljanje nekih postupaka za koje zna da vam smetaju, da bi video da li ćete na kraju to progutati. I ovde zamislite da imate posla sa malim detetom kome ste rekli nemoj to da radiš, a ono svaki put kada pogledate u stranu ide da radi baš to. I čeka da vidi da li ćete ga do kraja pustiti. To je jako važno, posebno ukoliko ste na početku odnosa, kada se neke snage još nisu do kraja uspostavili i dinamika je još u nekom formiranju, da vrlo jasno iskomunicirate da neke stvari koje vam jako smetaju, posebno ukoliko ste već naglasili da vam smetaju, nećete tolerisati. Svako od nas ima
neke svoje granice oko kojih može da pregovara, ali ima i one oko kojih ne može. Ukoliko neko stalno svesno gazi vašu granicu za koju ste već rekli da ne želite oko nje da pregovarate, jako je važno da to isignalizirate i da se ne postavite na taj način, neću da budem dosadna, neću da budem naporna žena koja zvoca, nemojte biti, ali se samo udaljite. Po meni je udaljavanje jedan od najefektnijih načina da se drugoj osobi stavi do znanja da vam nešto ne prija. Zato što pod jedan, vama ostavlja prostora da razmislite, da se udaljite i vi od situacije i da se negde okrenete sebi, a ne da se samo bavite drugom osobom i time kako njoj da nešto sročite. S druge strane, drugoj osobi ostavlja prostora da vidi kako je to kada vas nema u toj količini u kojoj je navikla da vas ima. I s treće strane, oduzimajte argumente koje bi mogla da upotrebi protiv vas. A to je da ste naporni, da zvocate, da ste posesivni, da ste opsesivni, da ste kao i sve druge žene koje skaču po mozgu i tako dalje. Dakle, nemojte to raditi. Ukoliko neko svojim postupcima stalno krši neke vaše dogovore ili prećutne dogovore i svesno radi ono što vam smeta, moj savjet je da nakon što ste jednom stavili do znanja, počnete da uzvraćate udaljavanjem. I također, ukoliko ta osoba ima neke stvari za koje vi znate da smeta, prestanite da obraćate pažnju na to. Znači, prestanite vi onda da vodite računa o tome da li ćete poštovati tuđe granice. Naravno da se ovdje postavlja pitanje o tome kako će taj odnos u buduće izgledati, ali upravo ovo i jesu test periodi gdje ukoliko shvatimo da nećemo onda to više raditi i da nam to ne prija i da to ne vodi nikuda našu vezu, to nećete imati kasnije kroz vezu. Ukoliko određene stvari ne postavite kako treba na samom početku, odnosno u tom periodu kada se još dinamika uspostavlja, kao što sam rekla, i gdje se još upoznajemo, kasnije ćete imati mnogo veći problem. I ukoliko preko jedne stvari koja vam smeta pređete 15 puta, 16. put ćete s pravom biti proglašeni ludom, napornom, šta ti je sada i tako dalje. Jer zašto bi neko očekivao da treba da vas poštuje ukoliko vi sami pokazujete da se ne borite za to, da zaslužite to poštovanje, odnosno da dobijete tretman pun poštovanja. Mi dobijamo poštovanje u onoj meri u kojoj ga pružamo sebi. Tako da jedna od jako važnih stvari u ovom periodu kada vas neko testira i kada želi da ispipa vaše granice jeste da pokažete da sebe poštujete i da nećete biti u odnosu u kome niste ispoštovani. Jer najgora stvar koja može da vam se desi jeste da nakon te honeymoon faze sa početka koju sam spomenula gdje vas je neko video kao jako privlačnu, jako atraktivnu, jako poželjnu, jako pametnu, jako lepu osobu s kojom želi da bude, odjednom dođete do toga da vas ne poštuje jer sami ne poštujete sebe. Vi svakog puta kada pokažete da sebe ne poštujete, malo i razočarate drugu osobu koja vas je vidjela kao posebno. Jer vi njoj komunicirate da sami znate da niste ništa posebno. A zašto bi vas ona vidjela kao posebnu ukoliko vi same sebe ne vidite tako? Tako da razmislite. Ukoliko nakon početne faze primetite neke od ovih testova, kao što su ignorisanje, nejavljanje, stavljanje na tretman tišinom ili sitno peckanje ili krupnije peckanje, što na samo što u društvu ili kršenje nekih vaših granica i prosto postupci koji vam ne prijaju, nemojte pasti u iskušenje da preko ovoga pređete jer kao nije bilo do sada, ajde proći će, neće proći. Sve što se odomaći i sve što se zaprimi kao normalno, na kraju zaista postaje normalno i na kraju dolazimo opet do one priče o kuvanoj žabi, počinjete da se navikavate na to i doći ćete nakon nekog vremena u situaciju da se pitate odakle ja u ovakvoj vezi. Sve što se rešava i sve što treba da se reši, najlakše je rešiti dok je u samom začetku. Tako da nemojte propustiti da na ove stvari odreagujete, da na njih adekvatno odgovorite i da zaštitite sebe i samim tim pokažete drugoj osobi kako u vezi treba da vas tretira. Ljubim vas puno. Ukoliko imate neka pitanja na ovu temu ili ukoliko imate neka svoja iskustva koja želite da podelite, pišite mi. Naravno, pratite nas na društvenim mrežama i pratite sve što objavljujemo. Svakako se nadam vašim mailovima i vašim predlozima za sve što želite da u buduće snimam, a mi se vidimo u narednom videu jako brzo. Ljubimo vas!